Dobro, to je cool, zato uvijek postoji tržište. Mislim, trebalo bi. To se prvi za klavijaturu i te stvari kako izgleda ih je. Aha. Pa da, mi imamo jednu mašinu ovaj, za prenos u UHD-u. Ovaj, napravljeno od self-case-a baš. E, pa to ti to? A? Možda smo mi čak i radili? Pa, možda. Jer nema puno firmi ovaj. Biću ti ovdje, mogu da začajem poruke. Aha, kako hoćeš? Kako si ići, ovo je ko, šta je, šta je? Kako je tebi lakše, znaš? Kelio ti su da vjesi. Znači oni imaju pet, a? Ček, ček, ne, ne, ne. Ne, ne, znam, čekam da potvrdi. Nisam, nisam, nisam. Radite ton, ono, svuda po Srbiji pičite, a? Radimo u principu svuda po Srbiji. Ovo, mi smo se bazirali, bo smo firma preko 20 godina. Ja imam preko 60 proizvoda, sve vezano za muzičku industriju. Prateće stavke, kablove, sve te neke stvari. To su stvari, to mi preko neki 60 proizvoda. Ova, radimo i ovakvu eventu, uzučavanje nekih. Događaja, da. Događaja, bilo šta. Sava centra, ovako skupove, neki, da se stvari radimo. Radimo mi. A druga strana firme nam je za proizvodnju PK Soft, zakupamo. Nema za šta nismo radili. Aha. Znači imam jedan čovjek koji imaš iz Amerike, kada je kamera ove veličine, 70.000 eura. A da, da, da. To je ona Ari, ili jer? Ari ona. Neka, baš specijalna. I ovaj, u stvari, ko zna šta je, da, ima to oko očiš specijalističkih, da. Pa smo radili recimo za dronove, za te neke stvari, te skuplje stvari, za transport. Pa smo radili recimo za kameru, oni to prodaju baš svijet po svijetu. Ima napravili su mehanizam, ona kamera što snima u pokretu, kad ide auto, pa se ona fiksira ispred, tako da nekako oni su mi izvišnjavali. Su neki mogli se autine tamo, napravili taj pattern, da recimo za to, i to isto baš ono će volje skupiti. Uglavnom to je za neke skupe varijante. A što to su momci kod nas radili proizvode, ne? A to je, da, čo ljudi su napravili neki momci inženjeri, to su otac, ja mislim, dva sina, napravili su taj baš neki uređaj i mislim baš, baš skup. Baš su ga patentirali, baš je kamera za snimanje u pokretu. U pokretu, da. Hvala smo i za optiku isto, čovjek radi prezentacije, prodaje naočara, ozbiljna firma. I onda ne pošto ima 1000 vrsta naočara. Ja sam pravili jednu policu, on bih poređa sve onako pismeno. I sam napravi policije fioke. I kad dođe na prezentaciju i zvuča, pokazuje onako lepo je za prezentovanje. Pa može da se bude u kombiju, može da ide na sekara. Aha, prenosivo je, da, mobilno je, da. Izvini, ja sam sad usesređen na ovo. Ne, da vam poslamo ti radi, nije. Thank you.
YouTube imaju streamove, tako se zapravo. Imaju na svom sajtu. Sportoživo.tv imaš sajt i na sajtu imaš... Sve više popularnija, da? Pa jeste, znaš. Pa dobro, koliko već, 5 godina, 6. Da, a sve više i više uzima maha. Pa da, da. I kako to ide procena? Kako da zamećeš da je interesantno što bi ljudi gledali? Pa oni kontaktiraju ljude i onda... 5-0 za Kjelic. 5-0, ne? Kako znaš, ili neko njih cima ili oni, znaš. Da, naprave kontakt. Pa da, da. To je neki događaj koji misle da je zanimljiv za prenos, onda oni cimaju ljude i... Mada se, znaš, prvo pročulo se već dugo, dugo rade i onda ovaj, cimaju i ljudi njih. Normalno. Gdje vam je sedište, odakle, gdje vam je firma? Tu smo mi, ovdje na, na Tušerek, na Vajnici. Tu smo mi. Kaj vas ima puno zaposlenih? Pa vi, mi to je porodična firma. Porodična firma, ali štimo sve rokove moguće. Kad su ti koferi u firmi. Radimo, da, znaš što je dosta dosta radim u firmi. Ja sam pogledao neki posao za, za plazme, televizor, ne velike plazme. Na transport, da? I onda transport plazme, gdje plazme će biti skupe. A to rad oni, one TV, oni velikani zidovi, kao TV zidovi. Aha, aha. I onda to za te stvari, i to baš imaju te 4 jake firme u gradu, koji to radi, da rade smo verovi preko 50 plazme. Ne velike, pa veće, manje. Gdje si smo, ovo ćeš pričam za plazmu što radimo. Yeah.
Opušteno ovako kad je onda mi nije frka, znaš, čista situacija, ono. Da su to ovi? Kjera. Sedemo mi. Čekaj, 15, sad je 15 minuta. Što 15, pa probacije? Jel pretvorio? Jesi. Da je poprzio, što se nema. A, jesi. Valjda je. Pa ide preko ovog programa, ima neki program i stik internet i fiče. Kako povećavaš to? Na prečnici imamo ovdje A i K. Ova, teško je vidjeti da li je prošla kroz goj ili nije, znaš. A sudija piše da je prošla. A stvarno, on se oglasi ako prođe. Aha, to nisi znao. Thank you.
24, Vojvodina 0. Next game, Navodari Herigata.